Ćao svima, ja sam Nikola, vi gledate Enius kanal, ovo je Julija. Ćao. Evo je tamo Anđeli iza kamere. Ćao. I danas vam pravimo sushi. Inače, Julija živi u Njemačkoj i odatle je donela sushi starter pack. Evo ga, tu imamo dosta stvari. Nori listovi. Tako da je donela ove listove za sushi koji se zovu nori. To su one alge, one crne stvari. Štapiće, začine, tu imamo wasabi, imamo onaj džumbir i imamo ono specijalno sirće za pirinač i soja sos naravno. Imamo i naravno bio soja sos jer mi volimo bio stvari. Podloga. To je podloga da se pravi sushi. Ali sam prilično sigurno da sve te stvari možete kupiti negdje u Beogradu, na primjer u onom kineskom tržnom centru ima dosta toga preko puta Delta City-a, tako da ne brinite, možete da kupite u Srbiji. Osim ovih stvari, uzeli smo dimljenog lososa, mi smo uzeli malo više, uzeli smo 360 grama dimljenog lososa, tako da vidjet ćemo koliko će to bude u količini. Uzeli smo 2 konzerve tunjevine, u suštini za sushi ide sveža tuna, ali mi nismo mogli da nađemo jer ne živimo u gradu gdje imamo baš sve dostupno. Mi smo ove losose našli na popustu, tako da smo super prošli s njima. Osim toga uzeli smo 2 avokada, krastavac, Philadelphia light namaz. U suštini možete staviti neki drugi namaz, ali Philadelphia je najbolje za sushi iskreno. Jer u svakom restoranu gdje sam ja bio vidio se napiše Philadelphia, a Julija i ja često idemo na sushi. Jeste. Osim toga Julija je uzela papriku koju ja baš i ne volim, ali dobro. Iskoristit ćemo je. Dakle, važna stvar pre nego što počnete da pravite sushi jeste da pirinač treba da stoji sat vremena u vodi da bi posle mogao lakše da se oblikuje. Mi smo stavili pre nekih 50 minuta pirinač, tako da za 10 minuta će biti spreman za kuvanje. Nakon toga klasično skuvate pirinač i dalje ćemo sve da vam pokazujemo, tako da uživajte u videu. I naravno da ne zaboravim, ako vam se video bude svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte kada bi ostali mogli da ga vide, subscribeujte se na kanal i zapratite nas na Instagramu, ostavit ću sve username-ove dole. Uživajte u videu. Kada konačno prođe tih sat vremena od kad ste stavili pirinač u hladnu vodu, odlijte svu vodu. Nakon što ste odlili svu vodu, stavite pirinač u neku ogromnu šerpu. Kažem ogromno je jako važno da znate da treba da stavite duplo više vode nego pirinča, tako da vam treba neka jako velika šerpa ako kuvate veliku količinu. Pirinač stavite na ringlu i podesite najveću temperaturu koju imate na šporetu, indukcionoj ploči ili čemu god. Još jedna jako važna stvar koju treba da znate pri kuvanju pirinča jeste da treba postepeno da smanjujete temperaturu kada budete pri kraju kuvanja da pirinač ne bi zagoreo ili iskipeo. Sada kada je pirinač konačno skuvan, pošto mi trebalo više vremena da ga skuvamo nego što smo mislili, iskuvali smo malo veću količinu zapravo. Pošto je trenutno zima i napolje jako hladno, mi ćemo iznijeti pirinač napolje da se ohladi, ali ako ovo gledate u nekom periodu koji nije zima, preporučujemo da ga skuvate par sati ranije da bi se on dobro ohladio, jer pirinač za suši mora da bude skroz hladan, da se suši ne bi raspao posle. Jedna Julijina drugarica imala nezgodu, pošto je u suši stavila vrući pirinač, suši se bukvalno raspao, tako da ne želim da nam se to desi. Posebno ne za video. Tako da sad idemo stavimo pirinač da se hladi i vidimo se kada se on bude skroz ohladio. Što nadam se uskoro nam se jako jede suši. Mi smo 3 sata čekali da se pirinač ohladi, tako da nemojte nikad da stavljate pirinač 5 minuta pre nego što hoćete da pravite suši. Za početak smo spremili povrće, Julija je odsjedila tunjevinu, ja sam isackao avokado, on je isackala krastavce i papriku na štapiće. Losos je već u listovima, tako da je samo potrebno da ga prepolovite, pošto su dosta veliki parčići. Sada ćemo uzeti nori list, preko njega ćemo staviti pirinač, obavezno ruke nek vam budu vlažne da se ne bi lepio pirinač. Preko toga ćemo staviti avokado i na kraju lososa i srolat ćemo suši rolnicu. Dakle, vrhovima prstiju malo pritiskajte rolnicu dok se zamotava da bi se bolje zavila i na kraju još malo slepite vodom nori list. Onda ga isackajte na 6 parčeta i sada pravimo drugu rolnicu. Druga rolnica je rolnica sa Philadelphia namazom, krastavcima i tunjevinom. Naravno u sušiju nema baš nekih pravila, pravite šta god želite. Kakve god kombinacije želite, mi smo vam samo dali predloge, a možete i sami da pogledate na netu za neke druge kombinacije. Treća kombinacija je Philadelphia, avokado i tunjevina. Dakle, evo malo bolje pogledajte kako Julija tačno to mota. Inače, suši su nama malo debeli ispali jer smo stavili previše pirinča, nam je ovo prvi put da ga pravimo. Ali da, to u suštini ta tehnika. Sada smo pravili nigiri. Dakle, nigiri su komadići pirinča ovako napravljeni preko kojih se stavlja živa riba ili nešto drugo, ali mi smo stavili, evo, druga kombinacija sa lososom i avokadom, a prva je samo sa lososom preko nigirija. Jako važna stvar koju treba da znate je da pirinač treba da bude ledeno hladan. Nama je bio hladan, ali ne skroz i nigiri nam se bukvalno raspao, tako da možda je bolje čak i da skuvate pirinač rano ujutru, kao što rekoh, i da ga onda tek uveče koristite, a da vam pre toga bude napolju ceo dan. Ovo bi bile neke vegetarijanske rolnice, ne veganske, vegetarijanske, sa Philadelphijom, paprikom i krastavcima.
I za sam kraj Philadelphia, losos, avokado i krastavac koji ja lično obožavam kao kombinaciju, ali Julija ga ne voli, tako da stvari na vama da li ćete to da probate. To bi bilo sve za današnji video, ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, šerujte ga da bi ostali mogli da ga vide, subscribeujte se na kanal, uključite ono zvonce da bi se dobili notifikacije svaki put kad izbacim novi video. Zapratite Juliju na Instagramu i mene isto, link će biti negdje dole u opisu. Nadamo se da će vam suši izbaciti malo bolje nego nama, ovo nam je prvi put, tako da vidimo se u sljedećem videu. Ćao!